ovim lepim avionom u našoj floti napravili smo veliki iskorak u razvoju Srbije. Od mlade aviokompanije koja ima samo uskotrupne avione do zrele aviokompanije koja sada ima širokotrupni avion. Ovaj A330 avion ima 2 kabine sa 18 sedišta u biznis i 236 sedišta u ekonomskoj klasi. Danas smo avionom doletali, iako svi radovi na njemu još nisu završeni, jer treba obaviti njegovu registraciju kod direktorata civilnog vazduhoplovstva Srbije. Avion će uskoro morati ponovo da nas nakratko napusti kako bi se završio interior. Kada završimo registraciju, skinut ćemo oznaku Subject to Government Approval sa sistema za prodaju karata i očekujem da će to biti do kraja sledeće nedelje. Srbija će biti jedina zemlja u regionu od 11 zemalja koja će imati direktne letove za Ameriku i koja će na taj način potvrditi da je dominantna ekonomska sila u ovom delu Evrope. Od 11 zemalja samo Republika Srbija, od svih nacionalnih aviokompanija, samo Air Srbija ima širokotrupni avion. I to je važna vez za sve nas. I nama cilj nije da samo transferišemo ili prevezemo putnike iz Beograda u Ameriku. Ne. Ono što želimo je da privučemo što veći broj turista iz Severne Amerike u Srbiju, da ih upoznamo sa našom zemljom, da privučemo još veći broj investitora u našu zemlju, da im omogućimo da investiraju svoj novac ovde. Sve je to mnogo brže, jednostavnije, lakše kada imate direktnu vezu sa tom zemljom.